Ja vam se ovdje ponovo ljudi, danas snimam svoj vlog od svoje ruke iza kamere. Danas sam malo odlučio da pokazujem kuda ja malo pešačim ponekad, zato što smo se ovih od krupnih 5-6 mjeseci to veliko stoka. Sad malo akcije da bude. Svi se ovdje nešto zajebavaju, misle da se neko mudo, ali nažalost nisu. Svi misle da ima neko pravo, ali nema baš niko pravo ni za što, nažalost. Zato što sva prava nam ova država oduzima, ali ne bih sad o tome, nego da priđemo na neku važniju temu. Danas sam izašao da, eto, malo propešačim, da propešačim jednu veću turu, veće kilometre, pošto sam nešto snužden, stusten, jebi ga. Nije Bog na staj vrima, ali dobro izloženi. Nije Bog zna kako, ni vrime, ni nevrime. Ali sada se malo i poboljšalo za izlaske i za sve. Ljudi su, znači, uglavnom aktivni, samo je gvožđara zatvorena, ništa drugo nije zatvoreno, nažalost. Sve ostalo je otvoreno. Znači, sve se pootvaralo, živo i neživo. Znači, svi respektuju, kako ja vidim, neke jake odluke. Sve se, znači, svodi na to da nas svi maltretiraju i dave, nažalost, ali jebi ga šta je tu. Znači, sve se ovo sjebalo. Sve je izokrenuto i isprepletano. Znači, sve se mora regulisati da se već sve ovo stane na protivničku stranu, da se narod probudi malo, da se ljudi ne podsmevaju za neke stvari koje mi sami sebe uništavamo. I stalih sranja je bilo dosta, znači, ko me odgovara ovaj snimak na plejku, a ko me ne, znači, nije me briga, tako da će ovo.